Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora pravi jedan predivan starinski kolač, nešto što su naše bake najbolje znale da naprave. Ja se nadam da ćete da probate baš po mom receptu, jer ovo je originalni recept, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam 4 žumanca. Treba nam jedan ceo isceđeni limun. 2 kašike prah šećera. Ovdje imam 330 ml piva. Dodat ću brašno. I sad je potrebno samo da zamesimo testo. Ja sam spremila oko 700 grama brašna. Stavit ću malo brašna preko stola, pa ćemo testo lepo da umesimo. Kako je žuto, jer su sad ova jaja bila baš domaća. Evo, testo je spremno, stavit ću malo brašna preko stola. Ovdje sam pripremila 700 grama sala, samlala na vodenici za meso, da bude ovako fino mazljivo. I stavila 200 grama brašna, umesila i sad možemo da premazujemo. Sad je potrebno da testo razvučemo što tanje u jednu veliku koru, pa ćemo da premazujemo. Kao što ste i vidjeli, znači u prave salčiće, onako kako su naše bake radile, ne ide kvasac, stvarno nema potrebe da se stavlja, jer ovdje nije poenta da ove kifle, to je salčići, rastu, nego da budu lisnati. Tako da kvasac uopšte nemojte da stavljate. To onda više nisu salčići, već su to kifle, kao da je ono kiselo testo. Ja sam to već pravila, a ovo su pravi salčići. Možete da stavite belo vino umjesto piva ili domaću rakiju. Ovu količinu sala koju ja imam, ja ću da podelim na 3 dela, pošto ću 3 puta da premazujem. Sad ako vi imate više, možete i više. Što više premazujete, oni su sve više lisnati. Premažemo salom preko cijele kore. Sad kad sam premazala prvu polovinu testa, idemo do polovine, lepo razvučemo. Testo je jako fino i mekano. I drugu polovinu isto do pola. Sad opet premazujemo. Sad kad sam stavila malo i sa ove strane, opet idemo do pola. I drugi deo. Bilo bi poželjno da svaki put kad se preklopi, da se i premaže. Tako će biti lisnatiji i lepši. Ja volim da stavim na svaki deo pomalo. I prebacimo ovaj deo preko. Sad opet ovdje malo sala i na polovinu. I stavimo ovako na polovinu. Malo posipamo brašnom, pokrijemo krpom i čekamo 15 minuta, pa ćemo da ponovimo isti postupak još 2 puta ili 3 puta, sve zavisi koliko imamo sala. Sad ponovimo postupak isto kao i prvi put. Sad je testo mekano, zato što je stojalo. Isto razvučemo tanko, premažemo i preklopimo. Sad opet sklapamo. Ja sad volim da ovako sklopim kontra nego što smo prvi put radili. Tako mi budu nekako više lisnati. Opet premažemo. I sad idemo opet do polovine. I ovaj drugi deo. Bar ovako su radile naše bake. Znači uvek kad su preklapale, one su i premazivale. Zato su salčići puno lepši, lisnatiji, ali zato vam treba više sala.
Ovo je zadnje preklapanje, to je i treći put. Sad je potrebno isto da pokrijemo krpom i čekamo 15 minuta da se malo testo opusti, a onda ćemo da sečemo i da filujemo sa domaćim džemom od šljiva. Sad onaj najlepši deo, sad ćemo da ih filujemo sa domaćim džemom od šljiva, ali ćemo pre svega da razvučemo testo skroz tanko, manje, znači debljina treba da nam bude manje od 1 cm. Testo je jako lepo i fino, sami vidite da uopšte testo ne raste jer nema kvasa, jer ovo su zapravo pravi salčići, nisu kifle. Tako da, ako pravite po mom receptu, vidjet ćete kad budemo ispekli koliko će da budu šuškavi i lisnati. Evo, sad ću da vam pokažem debljinu, znači nekih 7-8 mm, to je otprilike ta debljina. Ove krajeve uvek morate da odsečete, jer ako ih budete ostavili, neće ovaj deo da vam se razlista, znači salčići. Morate da skinete, znači uvek pomalo ivice. Sad sečemo ovako, stavimo prstiće i sad nekih 4 prsta, a to je nekih 7 cm trake. Najbolje stavite ruku i izmerite. Sad najbolje ovako da preklopite i da sami odredite koju ćete širinu. Meni je ovo sasvim dovoljno ovako. Obeležimo i tako sečemo kocke. Znači presavite i sami odredite koju dimenziju želite. Sad stavljamo po jednu kašičicu džema na sredinu. Ja koristim ovaj domaći od šljiva. Tako ide recept i to su oni pravi domaći salčići. A možete naravno da koristite i drugi džem. Jako bitno za salčiće kako bi se rascvetali i razlistali. Znači nemojte ništa da stiskate, da spajate ove dve strane. Samo lagano spustite i stavite u pleh. Znači ja ih sad stavljam na papir i na ovu plastičnu tacnu koju ću da stavim u zamrzivač, da se samo salčići zalede, a onda ću da stavim u one plastične zipo kese, pa ću da pečem za svoju slavu. Salčiće pečemo na 250 stepeni prvih 10 minuta, a onda smanjimo na 200 i pečemo još 10 minuta. Bar ja tako pečem i stvarno budu predivni, dobiju lepu zlatnu žutu boju. Evo, Aurora je ispekla ove predivne salčiće koje smo stavili u zamrzivač, došao je dan slave i ja sad želim da vam pokažem koliko su oni predivni i lisnati, isto kao da ste ih pekli onog momenta kad ih pravite. Stvarno fantastični, pravi salčići. Sad je potrebno samo malo prah šećera i da jednostavno gosti uživaju u ovom predivnom starinskom kolaču. Meni su stojali samo 5 dana, tako da sam ih brzo ispekla jer su mi potrebni, a vi možete slobodno da ih napravite i da ih pečete za Božić ili kad je vama potrebno, tako da znate da možete da ih stavite i zaledite i pečete kad vam je potrebno. Pogledajte kako su lepi. Krckavi, lisnati, ovo je stvarno jedno savršenstvo. Nema lepših kolača, verujte mi, pogotovo kad napravite za svoje drage goste. Jeste da ima malo posla, ali stvarno nema ko ne voli ove kolačiće. Eto, vidjeli ste da ništa nije teško, treba samo malo strpljenja i malo volje da napravimo ove predivne bakine salčiće. Ja se nadam da ćete da probate baš po mom receptu. Možete da stavite u zamrzivač i da pečete kad vam je potrebno. To je nešto što je najbitnije za ovaj kolač. Pišite mi obavezno u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.